za čovjeka koji je kupio motorku. Znači nisam ga imenovala i nisam ga htjela imenovati. Međutim, poslije te objave taj se isti oglasio javno na YouTube, pošto nema on pažnje svoje, nema gledanosti, nema ništa, nije nikom interesantno, sem ako spomeni mene Hambiju, onda ima pregleda. Onda je se oglasio tamo, a vi koji pratite i nas, pratite i njega, znate o kome je riječ, ali ja ukratko ću vam objasniti, on je na svom YouTube kanalu da ima nikakvu, onda se udružio sa onim svezanim, neću ga imenovat koja, ali svezan, da ti kažem ti si svezan kod Cuko, a praviš na mene reakcije, ja frljava rospija. Mislim, od mene ne dotiče, slobodno ti piše, ali šta ćeš ti ja da moj hando voda nogama fino, gdje god hoće upali auto, voza se ko gospodina, ti ja do tuj put svezan ko pašće ono, kad ti donesu jes, sad ćeš jes, kad ti ne donesu i nećeš. A što se tiče mog hande, ide na ulicama da vama pokažem, a i tebi koji si ošao tamo u Švedsku i ti si na azilu, trudiš se jadan za onih 500 pregleda, 600, sad se ti zovući narod, odne Miladone, drago, samo ne znam koga ćeš više nazvat. Reši vam je zablokiran što se tiče zvanja. Hando vam zablokiran, Izudina vam zablokiran. Na koga ćete sada zovete? Vas, 5 plaćenika, samo jedan drugog možete da pozivate i da pravite s njim. Vidite, ti koliko god te pravi, pa ne ti Boga ušla u onaj, ti preko nas dižeš gledanost. Ali ne može više, vidiš da ti ide lijepo, polako, ideš samo strmu, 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 jedan ćeš dan doći ti kraj i sam ćeš se ugasiti. Ali nekada nisi upoznan zakon, pošto si kažeš pobjegu iz Bosne, a ti prijavljivaš Hambi u Bosni. Što se tiče Hambi, sve što imaš nekog da prijaviš slobodno, vrata su te širimo. Hambija plaća porez. Po dva, Hambija je osnovan YouTube kanal, šulski kuhar gdje plaća porez za svoj kanal, da bi ti nas ono daješ ti nama 10.000 eura. Ti nemaš 10 maraka, kamo 10.000 eura, da ti ja nešto kažem. Andin kanal nećeš doživjeti da postoji životom, dok ne umriš nećeš Andin kanal nikad ima. Znači možeš se nabiti na glavu na opaski, nikad nećeš imati ono što Hando ima. Ni kanal, ni pratioce, ni pretplatnike, ni gledanje, ni zaradu nećeš, znači nikad da stvar. Znaš kad ti zaradiš samo kad uzmeš izdajenu Handiju. Ali da ti to istinu pričaš, ja bref, mislim da si iz groba izišao onaj dan kad sam napravio video. Toliko si gadan, dragi Bože, znači ne mogu ti opisati koliko si gadan. Nemojte bolam pričati o Handi, Handija je za vas car. Izvina je za vas kraljica, opet ću vam reći. Znači, ne kupuje se sve parama, da znate. Duša, srce se ne može kupiti parama ko što vi mislite. Mi smo takvi insani da nas svi voli. A vi plaćenici, 200-300 ljudi koji sam ja skinula sa svog kanala pa tebe tamo podržaj. I plaćenici koji su na tastature, ti pišeš danas Andi poruke, pa pišeš meni poruke, pa pališ live mi, evo ide, ide, ti si prosjak, evo da ti ja javno kažem, ti si prosjak, ne znaš zaraditi na sebi, znaš samo na tuđinu zaraditi, ne zaraditi bolje na sebe plaćeniku jedan prosjak, ti si prosjak jedan veliki, ali hajde, da smo mi prosjaci, vidi, naša, ta što ti kažeš, prosjačini se isplatilo, imamo hvala dragom Allahu kuću, imamo hvala dragom Allahu auto, imamo hvala dragom Allahu platu, radimo na YouTube, zdravu djecu, zdrav život, šta ti nam više bolje život, šta ti imaš, sem slijede te duše koja posjeduje u tebi, ništa više nemaš, tako preporučit ću ti ostanju za taj tuj stol, lijepo fataj se ti smrljive stolici i nastavi dalje da, a uskoro će vam biti kraj kad se budete svi izvinjavali javno, znači i kad vam dođe kraj, kad vas bude privodilo i da odgovarate za ono što ste neko klevetali. A za ono što ste klevetali će vam se dokazati da ste vi, ti ljudi, opet sam rekla, lopovi, kriminalci i ovi ljudi koji prestane žugu. Pod jedan, još ti jednom reći, pošto ćeš odmah praviti reakciju, pravi slobodno. Sam to sam rekla, ona što smišlja ko full žena pjesmice, te pola, nemoj se sakrivati za lažnog profila kad si muško. Mi svi znamo ko si ti i nešto da ti meno je muvljala pronaćeš se. Ali jedan dan ću vam svima, nema veze, meni ne možete štrajku da što vi kažete. Sruši ću vam se, ja, evo mene sruši. Ja vas pozivam da mene srušite. Svi vi koji imate, gdje srušite mene, gdje mene prijavite. Ja sam Ljupka, zvijezda s mnogo lica. Ja sam Ljupka, dama iz Gačica. Ja sam Ljupka, srce mi od zlata, ali za donacije imam apetita. Ja sam Ljupka, kraljica sapunice, humanitarka s dušom, al volim novčanice. Su zmije fetiš, a YouTube moj tron, donacije must have, matematika zakon. Ja sam iz Gačica, dama Ljupka, na nogama štiklice, suknjica kratka. Dobija mnogo kritika, neko kaže prljava, neko slatka. Ali vi ne znate pravu istinu, upoznajte Ljupku, ženu svestranu. Od donacija se smijem, ko dijete čokoladi, nije mi jasno šta vas tu čudi. Ja sam Ljupka, zvijezda s neba, dajem siromašnjima, a sebi svega. Kradem srca, a i koji dinar, humanitarka s dušom, YouTube-akar. Ja sam Ljupka, draga moja publiko, sirotim dajem, a sebi na veliko. Ja sam Ljupka, kuhinska virtuozica, mene često muči besparica. Auto staro, donirajte za prijevoz, od brige, od ljutnje pobudalim skroz. Ja sam iz Gačica, dama Ljupka, na nogama štiklice, suknjica kratka.
dobijam mnogo kritika. Neko kaže frljava, neko slatka. A vi ne znate pravu istinu. Upoznajte Ljupku, ženu sve stranu. Kad kažem obiđi me u širokom struku i osjetite neku muku. Kad vaša Ljupka kaže on je velak, onda padate u bedak. Imam naviku reći njiha, a vi bože moj, baš je stuha. A kad Ljupka kaže tuđej i tuj, vi odgovarate budi vjernik pa ne opsuj. A kad Ljupka Čajić počne da miješa, vi kažete prava je kreketuša. Da damu oponaša, da je mala namiguša, konju može da sluša. Ja sam iz Gačica dama Ljupka, na nogama štiklice, suknjica kratka. Dobijam mnogo kritika, neko kaže frljava, neko slatka. A vi ne znate pravu istinu, upoznajte Ljupku, ženu sve strane. U zavod molite vašu Ljupku, da uči gramatiku, obavezno matematiku. Da shvatim svoju problematiku, čujem vašu očajnu kriku. Učim se maternjem jeziku, uzmem bukvar pa čitanku. Ko fol bići samo na dobitku, pa da oda glumim humanitarku. Iz Gačica damu i spikerku. Ja sam iz Gačica dama Ljupka, na nogama štiklice, suknjica kratka. Dobijam mnogo kritika, neko kaže frljava, neko slatka. Al vi ne znate pravu istinu, upoznajte Ljupku, ženu sve stranu.